Kako vidite danas ujutro? Vidim vas odlično. Odlično. Prespredno sam. Odlično, vi? Puno mojih prijatelja i još moj otac je došao k vama i imala sam pouzdanje već zbog njih na vašu profesionalnost i zato sam išla sa lakšim srcem ovdje. Dobar dan, Ines, ja sam doktor Sena Macijac, poštovanje. Evo, izvolite, možete uvijek uspojiti. Ja ću vas još malo pogledati prije operacije. Bio je mali neki normalan strah, ja mislim. Ipak oči s oči. Doktori su super odradili sve, rešili, brzo su sve rekli da se nemam ništa da se bojim. Nemojte se ništa bojati, bit će sve dobro. Malo zabojim. Čega? Da ćete problem? Bili su fenomenalni. Sve je bilo vrhunski. Ja bih preporučila to svime da se odluču za kliniku Svetlost. Baš su profesionalni, baš su na visokom nivou. Isto što malo voli, to brzo zaboraviš jer je odmah gotovo i odmah se ti osjećaš dobro, tako da nije ništa. Ne treba se ništa da se boji. Super si, Ines.